da ćemo ujutru službe, prva četiri dana ove velike sedmice, strasne, od 8 časova bit će službe. U sredu bi trebalo da služimo svetu tajnu jela osvećenja. To je posebno sveta tajna koja se služi za bolne, da bi se bolni pomazivali svetim uljem. A u veliki četvrtak se čita 12 evanđelja o stradanju Isusa Hrista. Takođe imamo svetu liturgiju ujutru. E sad, ako bude zabrana kretanja na veliki petak, mi svakako iznosimo plaštanicu. E sada, ako bude omogućeno da narod dođe, mi bi hteli neki red da napravimo da se možda iznese napolje, pa da ljudi na odstojanju dolaze da se provuku bar ispod plaštanice. I u veliku subotu bi služili opelo Hristovo statije sa liturgijom. To bi možda počeli malo ranije ujutro da bi završili negde do 7-8 časova. A na Vaskrs ćemo svakako služiti takođe jednu službu. Do sad smo imali praksu da služimo dve liturgije, pa sad bi služili jednu od 5 časova ujutru ili od 4 časa. E sad zavisi sve. Ako bude naroda, dobro, ako ne bude naroda, bit će to nezabeleženo u istoriji možda Pirota, pa ni u komunizmu nije bio zabranjeno na Vaskrs da narod uđe u crkvu. Mislim da ćemo imati sigurno neke nove instrukcije ili preporuke ili odluke. Možda će ipak da prevagne ta struja da ipak mi možda se sačuvamo, ne mora da kažem, budu restriktivne mere, jer ipak zbog ljudi koji bi želeli da dođu, oni koji ne dolaze njima svejedno, koji inače slabo posećuju crkvu, ovo je sada više udar na one ljude zaista koji žele da dolaze. Tako da mislim do četvrtka da ćemo imati možda jasniju sliku. Do tada ja bi poručio ljudima da se strpe, da ne shvataju to kao neku tragediju, već od ponedeljka, eto kad bude dozvola kretanja, oni mogu da dođu u hram, kao što odlaze u prodavnice, se snabdaju namirnicama, tako bi mogli i trebali da dođu i da se pomole Bogu za svoju porodicu, da ih Bog sačuva i ove dane i od ove pošasti, a i od straha. Pre svega treba se čuvati od neke panike, od straha, od neke depresije, jer sada je vreme za ljude koji su usamljeni, njih napada ta depresija, stvara im neki pritisak, a to najbolje se leči ovako molitvom i nekom pastirskom toplom rečju naš sveštenika. Upravo tako.